Sada ćemo pokazati koliko košta doštrak u New York. Ovog puta ću uzeti kafu i džebrek sa jajima i avokadom. Ovako izgleda prodavnica koja se nalazi dom u domu. Otvorena je 24/7, tako da kada god sam gladan, bukvalno samo siđem dole i uzmem šta god. Ba to, šta daj što? Aha, okej, spremi kafu, Marko, nemoj da si debil. Dodao sam i bounty, ima se, može se. Pre nego vidimo koliko košta, hajde vidimo kako izgleda. Živjeli. Evo i cena.